Crveni krst Kruševac je organizovao još jednu redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Niš. Što se tiče ove akcije, trenutno zadovoljni smo veoma odazivom, pogotovo što je bilo malo više neradnih dana, tako da je ovo prvi dan posle praznika kada su ljudi mogli da daju krv, tako da jeste da je malo manji broj bio davaoca, ali i za sada smo zadovoljni. Nekih 40-ak, ja mislim, je do sada dalo krv, očekuje se preko 50 kao i na svakoj akciji ovde u Kruševcu. Od 8. do 15. maja obeležava se Nedelja Crvenog krsta, a iz ove ustanove najavljuju brojne aktivnosti. Nedelju Crvenog krsta obeležavamo svaki godine od 8. do 15. maja. 8. maja tradicionalno obeležavamo Svetski dan Crvenog krsta i Crvenog polumeseca. Obeležit ćemo i ove godine tradicionalnim akcijama, naravno obezbeđujemo paketiće za sve bebe koje su se rodile u Nedelji Crvenog krsta, ali obeležit ćemo i Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi 11. maja, kada ćemo dobrovoljnim davocima uručiti prigodna priznanja za 35, 50, 75 i 100 puta datu krv. Na današnjoj akciji prikupljene su 62 jedinice krvi.